dobrodošli u Špartanje. Šta nam je Dragan Petrović Pele rekao o svojoj nesigurnosti? Zašto je stvarno dobro mesto ovog puta prodavnica ploča, a Balkanska međa nadahnuće nedelje? Pronašli smo i po neki fenomen za to. Ostanite uz nas u narednih pola sata. Protekle nedelje u našoj prestonici promovisana je biografija jednog od najvoljenijih srpskih glumaca, Slobodana Bode Ninkovića. Jedan od govornika bio je i njegov kum i višedecenijski prijatelj, glumac i profesor Dragan Petrović Pele. Dobro raspoložen, prisutnima se požalio na Bodu i njegovo hrkanje koje mi je svedočio mnogo puta. Na zajedničkim putovanjima, gostovanjima, ali mu to, kako kaže, nikad nije zamerio. Otkrio je i da nije ljubomoran na to što je Boda dobio svoju biografiju. Ja nisam imao pojma da šta se sprema, evo, možete slikate. On mu dođe kao neki rođendan sa knjigom, jel da, ali nije mu rođendan, ali je divan dan, jel da? Kolega Boda, mislim kolega, prijatelj, brat, kum, tako dalje, i knjige o njemu. A on je živ, hvala Bogu, i da bude živ još 100 godina, jel da? Dakle, jako lepa prigoda. Skromno je nastavio i kada je pričao o njihovom kumstvu, ali i činjenici da odnos koji su izgradili za 35 godina svakako daje dobar primer i mlađim kolegama. Nije se vreme promenilo, nego su se ljudi promenili, jel da? Mi skloni smo tome, ne samo mi, nego ljudi uopšte, da tako ako ih neko ili niko ne pritisne i ne prisili na nešto, jel da, prisila, mislim, ne nasilje, nego sila, mislim, mi smo tu malo brkamo te stvari, pogotovo danas, i mladi ljudi, jel da, vaspitanje u prvom redu i u najvećoj meri, jel da, mi smo tako vaspitani, i da preispitujemo svoje postupke, da se lepo družimo, da poštujemo jedni druge. Onda kasnije kad smo malo podrasli, jeli, učili smo ponešto i o etici, o moralu i držimo se toga i to funkcioniše i, jer nema ništa drugo. Jel da? I, imate drugu alternativu da ne budete sve ono što vas čini i ispunjava čovekom, jel da? Onaj ljudski sadržaj, da odaberete nešto drugo, što ne znam šta je, mislim, i ne interesuje me. I sad, nama se ovo sviđa i to je kao posledica toga. Imate to, družite se s nekim 35 godina, 37 godina, ne morate uvek da se slažete u svemu, možete neki put i da se sporečkate, ne posvađate. Pa ne čari, nisu to čari, nego to je normalno. Da, ima, ne znam, da sad mnogo ne, da se ne pravim pametan, čuli ste za jedinstvo suprotnosti. Epa. Uspeo je da kao profesor na Fakultetu dramskih umetnosti izvede veliki broj klasa uspešnih mladih glumaca poput Miloša Bikovića, Nine Janković, Tamare Dragičević, Miodraga Radonjića i mnogih drugih. Ali iako ga njegovi bivši i sadašnji studenti hvale kad god imaju priliku, on tvrdi kako mu toliki komplimenti ne prijaju. Ja moram kažem, meni to sad mi već više ne prija da me toliko hvale. Mislim, i to nije dobro. Nema potrebe da se hvalimo toliko i to da laskamo jedni drugim i da govorimo ovaj čovjek je najbolji. Najbolje nešto ne postoji. To je mislim, patološka odrednica. Najbolji, najveći, najgrandiozniji i tako da. Postoji bolje, postoji manje dobro, postoji još bolje, ali najbolje ne, to ne postoji. Ne postoji ništa idealno, jel? Pa prema tome ni to kao najbolje. Dakle, ja se trudim da radim što bolje mogu svoj posao. Da, i imam neku, došao sam do neke svoje tehnike i
dobro baratam tom tehnikom, jasno sam definisao šta radim, dakle ne tumaram u mraku, ali nema potrebe da to svima govorim. Zašto bi to svima govorio? Mislim, to nijedan kuvar, mislim, to vam je ono, znate, pa nisu tajni začini, da sad dovedite 10 kuvara, dobrih kuvara, da vam kuvaju svi jedno jelo, pasulje, da, prosto jelo, da, jednostavno jelo. Ali i opet ćete od tih 10 porcija izabrati, ono, jedna će vam se svidjeti više nego ovih ostalih 9. Eto, to je to. A ima nešto, jel? Da. A svi ste začine stavljaju. Umetnik je tokom razgovora priznao i da, uprkos evidentnom uspehu, uvek sumnja u sebe. Ali da svoj povremeni nedostatak samopouzdanja smatra na neki način vrlinom, jer ga upravo ona tera da bude još bolji. Ja i danas sumnjam u sebe. To, bez toga nema, ja ne mogu da idem napred, mislim, ja ne, jer ovaj, svrha života je kretanje, jel da? To je, život je put, mislim, i ono što vam se dešava uz put, to je sve život, jel da? I ovaj, ja uvek sumnjam šta je iza ćoška, šta je iza krivine, šta je na pravcu, jel da? I tako dalje. Ali ja sam, dakle, bio dobar učenik i učio sam od svog profesora, doktora Vlade Jeftovića, pokojnog, nažalost, odnosno, ajde, ne, ja više volim da kažem, za sada nedostupan, jel, za nas. Jel. Učio sam i to, dobro sam učio pedagogiju od njega, on je to jako dobro znao, on je takođe definisao vrlo jasno samome sebi šta radi i šta traži od studenta, tako da je imao takve rezultate kakve je imao i takve klase kakve je imao. Šta je čovek bez snova? Ima Petrović i neostvarenih želja. Imam uvek, ja imam neke snove svoje, tako je, mislim, koje se ne tiču glume, mislim, meni gluma nije na prvo mesto, to mi nije ono glavni tok ili mainstream, kako se to kaže, mislim, tako da, mislim, to mi uopšte, to je ono što ja volim, i ono u čemu uživam i što radim, drage volje, ali ima još 1000 stvari koje me zanimaju, mislim, a nisu politika, na primjer, mislim, da, a i nije pecanje. Da, mislim, pecanje mi dosadno, tako. I nije lov. Dakle, to ne volim, ovo volim, a ima još toga onoliko, mogli bi da nabrajamo o tome da pričamo. Ja mislim da to slično kod svih ljudi koji se bave nekom vrstom umetnošću, znate, mi smo svi, estetika nas interesuje, mi se svi zanimamo za lepotu i onda zagledamo se u nešto, neku običnu stvar. Evo, ja sad gledam onaj, evo, tamo piše Laguna, onaj, ne znam kako se zove to, ono što se izvuče, roll up, jel da? I sad gledam od ozgore naniže koliko nijansi, koja je ono bordo neka boja, crvena pa kao ide na bordo, pa kao na rubin, pa kao na krv crvena i tako. Evo tako, ne bi s kog razloga, nemam pojma, ali mogu bi pola sata da gledam to i eto, i lepo mi je. Da. Ja! Pevam ovaj bluz za kraj. Bura nosi pustu lađu, a ta lađa to sam ja. Ja ti pevam tužnu pesmu, kako je li smo? Tra-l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 a. I to je. Kada zakoračite u Cetinjsku 15, imate osjećaj da ste ušli u neku novu državu. U najmanju ruku oaza dobre zabave. A među mnogobrojnim lokalima, prodavnica ploča omiljena je među strancima.
A ljubazni domaćini odmah će vam pri dolasku reći da je o njoj pisao i čuveni Guardian. Znači, polu prodavnica ploča, polu kafić, tako, više prodavnica ploča. Tako da, imam ozbiljno izbor, sad to je iz nekog mog ugla. Prodavnice bazirane na više 70% je, da kažemo, stare ploče, znači jugoslovenska muzika i neke ploče koje nisu izašle na reizdanjima i ima jedno 30% na novim izdanjima. Pa čak i ako nemate gramofon. Kada se vidi kolekcija koja broji gotovo 20.000 ploča, gotovo odmah dobijete želju i da ga kupite. Jer slušanje muzike na ovaj, slobodno možemo reći, neprevaziđeni način, ima svoj čar. Ova prodavnica je, da kažemo, relativno okrenuta tom strancima i nekim ljudima koji istražuju muziku, ali u principu dolaze sve, mislim, i domaći strani. Ima i ovde retkih primeraka, suvog zlata za ljubitelje ove umetnosti. Ali i za hedoniste je savršen način da provedu sunčano popodne uz dobru kafu ili čašu vina. Tako da dobre reakcije na ovu prodavnicu ploča nisu izostale. Što se tiče mlađih generacija, neki su više koji se bavi DJingom i traže neke te neke stvari koje bi možda da ubacu neku svoju priču. Ali što se tiče, znači dolazi puno i stranaca koji isto proučavaju i traže neke jugoslovenske različite ploče, semplove koje bi mogli iskoristiti u svojim nekim DJ setovima i tako to. Srpska premijera filma Balkanska međa održana je u Beogradskom centru Sava. Inspirisani istinitim događajima za vreme bombardovanja u Srbiji, srpsko-ruska koprodukcija ovim filmskim ostvarenjem šalje poruku mira uz podsjećanje na događaje iz prošlosti. U režiji Andreja Volgina, 20 godina od bombardovanja i ruskog zauzimanja aerodroma Slatina u Prištini, povod su za filmski prikaz o posljedicama koje rat ostavlja na ljude, nezavisno od njihovog porekla i nacionalnosti. Film je prodat u preko 30 zemalja sveta. A glavni akteri očekuju da će preneti jednu snažnu emotivnu poruku i da će preneti miroljubivu poruku i poruku upozorenja koliko je rat strašna stvar. Glumac Miloš Biković itekako je ponosan na ovaj film i navodi da je publika u Rusiji reagovala fenomenalno. I vidjet ćete, mislim da imamo što da pokažemo i da je oduševljeni su Beogradom. Umetnik se ruku pod ruku na premijeri pojavio sa svojom izabranicom. A priznao nam je da je itekako srećan što je snimio baš ovaj film. Bilo je jako teško, naporno, ali mislim da se spakljamo. Glumica Milena Radulović naglašava da je za nju učešće u ovom filmu nešto najznačajnije što je se do sada dogodilo u karijeri. Ja sam pre svega jako ponosna i vrlo emotivno sve ovo proživljavam, pogotovo ovde kod nas, jer smo mi prema našoj publici imali mnogo veću odgovornost, jer ovo naša priča, ovo je jedna duboko ljudska priča koja je opet nekako snažno vezana sa nama, odnosno našim narodom. I srećna sam što su Rusi meni podarili ovakvu jednu ulogu, što su verovali u mene i što nekako danas je ovo sve u tom punom, posle 9 meseci snimanja i još koliko montaže, danas će publika videti ovo prvi put u tom
pravom obliku, a ja zaista verujem u to, mislim da je ovo spektakl. To se dogodilo 1999. godine. Istakla je da je ovo veliko nadahnuće i za mlade glumce, a ona je tek završila akademiju. Evo, ja sam baš skoro završila fakultet pre godinu i po dana i mislim, to je stvarno lepo kad se ovako sve složi, ali bih posavetovala sve mlade kolege da uče ruski, jer da ja nisam znala ruski, ovo se ne bi ni desilo, tako da raditi na sebi, raditi, raditi i onda rezultat dođe. Наша цель – захват аэропорта Слатина. Берем и держим позиции до прихода миротворцев. Слышь, Нелли! Поезд моя держава! Мы не смо бандити, код нас постой закон. Нас по закону поворот. Нас по закону бегают. Pored glavnih glumaca u ovom ostvarenju, uzbuđena je bila i Vesna Čipčić. Naime, ona je došla da podrži svoju ćerku Anju Alač, kojoj je ovo bila velika filmska premijera. I to prva. Mi smo uspele da uspostavimo takav odnos da smo mi u kući majka i ćerka, a u pozorištu profesionalno koleginice, starija i mlađa koleginica. Tako da ću i ja večeras vrlo kritički gledati ovaj film. Bez obzira na ovu situaciju koja nas okružuje, mislim da je fantastično to što su napravili ovaj film u Rusiji. Divno, mladi glumci, naši glumci, talentovani, daroviti, pa to im i pripada nekako. U našoj situaciji to ništa ne menja. Prošlost ne zanima. Uvijek možeš da kreneš iz početka. Psiholozi uporno proučavaju ljudski mozak i način na koji on funkcioniše, ali broj iznenađenja stalno raste. Međutim, postoje nekoliko stvari koje su manje poznate. Ljudi sa visokim koeficijentom inteligencije nemaju mnogo prijatelja. Kada su naši preci počeli da formiraju prve zajednice, činili su to da bi lakše preživeli, lovili životinje i proširili svoje plemene. Danas ljudi još formiraju prijateljstva, ali ne iz istih razloga. Međutim, istraživanje sprovedeno nedavno pokazuje da ljudima koji imaju visok nivo inteligencije ne treba mnogo prijatelja, jer je njihov mozak zauzet rešavanjem ozbiljnijih problema, pa previše komunikacije smatraju gubitkom vremena. Psiholozi ne odobravaju takav način života i forsiraju ljude koji se izoluju da se češće druže sa što više različitih tipova ljudi, jer to pomaže u razvoju mozga i poboljšava zdravlje i raspoloženje. Depresivni ljudi boje vide na drugačiji način. Ljudi koji pate od depresije često govore da je život izgubio sve boje, a ta izjava ima i medicinsku potvrdu. Mozak osobe koja je u depresiji postaje osjetljiviji na boje, zbog čega oni loše razaznaju nijanse i intenzitet boje. Razmišljanje na stranom jeziku pomaže u donošenju važnih odluka. Nekoliko novih istraživanja pokazuju da za donošenje velikih i bitnih odluka morate da razmišljate na stranom jeziku, pošto ćete tako aktivirati racionalniji deo mozga. To će vam pomoći da situaciju vidite jasnije, a samim tim i da je lakše rešite. Mlađi ljudi češće pate od depresije nego stariji. Istraživanje sprovedeno u različitim delovima sveta pokazuju da ljudi koji imaju manje od 30 godina podnose više stresa i pate od anksioznosti i depresije.
sreću je moguće kupiti novcem. Psiholozi koji su tvrdili da je sreća nešto što nema cenu, nisu to mislili bukvalno. Osećaj sreće možete kupiti onda kada novac koji ste planirali da potrošite na sebe, potrošite na nekoga iz vaše porodice ili na bliske prijatelje. Tada, kada razveselimo nekoga drugog, razveselimo i sebe. Tako poboljšavamo svoje samopouzdanje, pa samim tim postajemo srećniji.